Halo? Halo, dobar dan. Da li je to advokat? Jeste, izvolite. Meni treba jedna informacija. Recite. Da li bismo mi mogli da tužimo nekog zbog uništavanja krova i prozora? Pa mogli bi. A da li je problem što je taj čika stranac? Pa to jeste malo problem, ali možemo i to da rešimo. A da li je problem što je u pitanju Deda Mraz? E pa to je već malo veći problem, da ti dono neki poklon. Sad ću da vam objasnim. Neko je nama u toku novogodišnje noći srušio 6 crepova i razbio prozor i tata kaže da je to vetar, ali ja znam da je to Deda Mraz i sad hoću da ga tužimo. Pa ako si ti siguran da je Deda Mraz, onda verovatno i jeste, a samo da vidimo odakle Deda Mraz, da li je sa severa ili je neki naš Deda Mraz domaći. Pa ne znam, valjda ovaj iz Finske. Ovo iz Finske? Da. Pa ovako, najbolje bi bilo da ti sa tatom jedan dan dođeš do advokata, da sednemo pa da utvrdimo prvo odakle je Deda Mraz, pa ćemo onda preuzeti sve što je potrebno da zaštitimo i kuću i krov i naknadu štete i tako dalje. A da pitam samo još nešto, da li mogu da ga tužim i za poklone? A kakvi su poklone u pitanju? Pa nisu one što sam ja tražio. Ja sam bio dobar cele godine i želeo sam laptop, on mi je doneo loptu. Pa to nije u redu, ali mislim da tu nećemo baš uspjeti, ali možemo da probamo. Da mu tražimo laptop, pa ako nam ne bude doneo ni naknadu nekom opomenom, mi možemo onda da vidimo šta ćemo raditi, to da smo nešto konkretnije. Dobro, hvala, doviđenja. Hvala, zdravo. Uz osmeh. Život dobro zvuči. Radio S. Mali Marko. Prijatelj malog Marka. Stobi Flips. Za sve generacije koje rastu sa nama.